slučaj. Čast mi je posebno zadovoljstvo da u ime predsjedništva i u ime celokupnog članstva Automoto društva PAP pristupujem ovoj jednoj motociklističkoj manifestaciji. Automoto društvo PAP neguje i organizuje već niz godina slične sportsko-motorističke manifestacije. Tako već po tradiciji svake godine predstavnici sportske sekcije učestvuju na reliju Sutjeska, zatim nizu relija i takmičarskih smotri koje se organizuju na teritoriji sa Vojvodine pa i šire. Istina je, međutim, da mere štednje i sterilizacije utiču na organizaciju ovakvih manifestacija. Međutim, svi se mi slažemo sa merama štednje, ali ne po svaku cenu i u svakom slučaju. Ovakve manifestacije imaju širi društveni aspekt. Uzmimo samo bezbednost u saobraćaju. Sa Automoto društva želim svim takmičarima puno uspeha uz napomenu da svi ne mogu biti prvi i poznatu izreku da nije samo važno pobediti, mislim u sportu, nego i učestvovati. Ovim takmičenje otvara i poziva učesnike da otvore. Jura. Oké, dat maar net. Hoezo is het? Én nem magyarázom. Jön valaki, mindig ide néz. Azért jöttem, hogy szóljál majd, hogy te is nézzed meg én, aztán majd ordibálja. Ez már nem szedtek. Mondja a tettet, 27-et. 27-et. 9-et.
vezető 15-ös számú versenyző, a 2 körben